Podržali smo ovaj projekat samo iz jednog razloga, naša osnovna misija je bezbednost naših klijenata i naravno bezbednost naših radnika. Michelin je prepoznat proizvođač izuzetno bezbednih guma, tako da je osnovna naša misija i to. Naše gume voze i prepoznate su pre svega u Evropi preko 40 najrenomiranijih skuter i motomodela nose naše gume. Naša guma City Grip ima izuzetno dobro držanje na mokrom, tako da je s aspekta bezbednosti prva liga, što bi rekli. Takođe, u toku industrializacije sve naše gume prolaze veoma restriktivne testove bezbednosti, tako da pre nego što guma i bude na tržištu, Michelin garantujemo i mi garantujemo da su gume izuzetno bezbedne. Naša fabrika postoji unazad 15 godina. Sastoji se iz proizvodnog pogona u Pirotu, gde proizvodimo spoljašnje, skuter i moto gume, i takođe proizvodnog pogona u Babušnici, gde proizvodimo unutrašnje gume. Do sada na tržištu su isporučili 20 miliona spoljašnjih guma i preko 50 miliona unutrašnjih guma. Što se tiče predavanja koje smo ukratko prezentovali, rekli smo da izbor gume je takođe preduslov za bezbednu vožnju. Svaka oznaka na gumi znači nešto. Tako da smo zamolili naše klijente da se informišu koja guma je za njihov motor, da poštuju kako preporuke vožnje, skladištenja i na kraju indikatore habanja, naravno. Svaka guma treba redovno da se menja.